Futboleri fudbalskog kluba Takovo polako se spremaju za letnju pauzu, ali pre toga u nedelju će dočekati fudbalski klub Mladi Radnik iz Požarevca i odigrati poslednje 34. kolo za ovu sezonu. Nema mesta strahu, kažu igrači iz fudbalskog kluba Takovo. Vredno treniraju i očekuju samo najbolje rezultate. U narednom meču smo svi kompletni, orni i ženi pobede. A što se tiče rezultata u prethodnom periodu, stvarno smo napravili niz od tri utakmice u kojima stvarno smo uzeli bitnih 9 bodova. Malo nam je pokvario utisak poraz u prethodnom kolu protiv Sušice, koji smo nismo zaslužili, ali eto, i to je sport i fudbal. Što se tiče utakmice u Požegi, to je onako posebno ostavilo utisak, iako je Požega bila veliki favorit protiv nas. Mi smo ostavili poslednji atom snage i pobedili budućeg drugoligaša. Fudbaleri Takova zadovoljni su ostvarenim rezultatima u ovoj sezoni. Posle letnje pauze nastavit će sa redovnim treninzima i nastojati da plasman bude još bolji.